A tamo, u to vreme, kad crn plašt padne preko oblaka i prekrije nam sunce, kad zov vuka prelomi goru, tad se zavese navlače na prozore, tad se i najhrabriji plaše za sebe, tad se stoka ne čuje, tad kao da sve stane. Novac i moć su proklete stvari, zbog kojih su mnogi ljudi gubili dušu, gubili svest o dobrom i lošem, zaslepljeni željom za moći. Novac i moć prati ugled, najčešće iz strahopoštovanja, a najređe zbog samog čovjeka koju istu tu moć i posjeduje. Oni koji silom, prevarom, grehom nad drugima do te iste moći dođu, oni jako često zaborave da ničija nije do zore gorela. Oni za sobom vuku grehove i svoje i tuđe, jer svaki pakt sa đavolom završava se isto. Jevrosim, čovjek i gazda nadaleko poznat, čovjek čija reč je vazda bila posljednja. Imao je vranaca toliko da kad ih pusti na ispašu, trebaju im sati da se u štale vrate. Svaki drugi šumarak, voćnjak ili polje beše njegovo. Mlin, bunari, ambari, kovači, kujundžije, obućari i skoro svi obični seljaci, svi su radili za njega. Kao da je sve držao pod svojom rukom. Kao da je naša varoš pripadala njemu, a ne svima nama. Kada on u kafanu ide, najbolji konji vuku njegove najlepše kočije, čiji svaki detalj pravili su najbolji majstori. Gde se konju dlaka sija, kanda je uljem zasuta. Gde kad iskorači na mokro ili blatnjavo tlo, svojom uglancanom cipelom zastane vreme u našim pogledima. Kada krene ka ulazu kafane, svak se konobar i gazda lome da mu dovolje. Da iz bačvi i podruma dohvate najstarijeg i najboljeg vina. Gde guraju pred njega mlade i jedre krčmarice. Kad majke vide u kafani Jevrosima da sedi, eto ih za tren, dva, u najlepšim haljinama vodaju ćerke pod ruku. Vodaju, ne bi li ih on primetio, ne bi li ih majke za njega udale. Šuškalo se o Jevrosimu sve i svašta. Sumnjam da ga je ikad iko zaista poštovao i cenio, da ne kažem voleo kao čoveka. Ali su mu se smešili i poginjali glave jer je on bio početak i kraj ove varošice. Ako nekog pohvali ili mu pak dozvoli da mu za sto sedne, taj odma svuda ima vrata otvorena. Svi mu posao i pomoć nude jer, tobože, sedeo je sa Jevrosimom. Sa druge strane, ako on nekome uputi pogrdnu reč ili kaže drugima nešto loše o čoveku, taj je mučenik sebi vrata pred nosom zatvorio. Taj ni piće u kafani neće dobiti i da duplo plati. Tog ni jedna neće za zeta, ni za muža, jer eto, Jevrosim je, kao što kažem, ovdje bio sve i više od toga. Takav jedan beše moj Gavrilo, moj otac. Nije sam Jevrosim za njega nešto ružno rekao. Ne, moj Gavrilo je sikiru vadio da mu glavu odrubi na pločnik pred kafanom. Arlaukao da je kvarno pseto bez gazde i lanca, da je roba kvarljiva, da mu je aršin kofa sa pomijama, da mu mater nije bedevija, no kuja seoska što štene ne zna odgajiti. Ma ljudi moji, orila se to veče cijela naša varošica. Jevrosim je stajao pred njim, nem ko slika. Ni jedne rekao nije. Kanda ga se i uplašio, pored sve moći i onoga što imade. Moj Gavrilo također je bio gazda. Ne kao Jevrosim, ni blizu, ali jeste. Imanje kojem se može podobro ponositi. Svega i više nego dovoljno, a on, stara garda i vojnik, stari general i čovjek od stava, vere, oštrine,
čovjek čije su se i same sene mnoge varošanske uštve plašile. Pokušao je Jevrosim da pošalje nekakve nesretnike da tobože prepadnu Gavrila, ali i oni jadni koji petlje imadoše, pa na to i pristaše, vratiše se kućama i svom gazdi Jevrosimu ko lajavi psi koji se mučeni na vuka zaleteše. Pa zacvileše čim njegove ljute očnjake osjetiše. Jevrosimovi jaganjci i ovce često su pasle na tuđim pašnjacima i livadama. I kao što pretpostavljate, nije ih niko smeo ni pomilovati, a kamoli oterati, jer zna se čija su. A moj Gavrilo, sećam se, ispred kuće seo dva ražna, a na njima dva jagnjeta, tope se ko da ih medom polivaš. Miriše pola varošice, a on se razgalamio, kako gazda Jevrosim časti narod. Ta dva jagnjeta u našu livadu zađoše, u naš pašnjak. A moj Gavrilo oba na ražnjeve pa pred kuću. Tope se jagnjad na ražnjevima, moj Gavrilo ispija vino i peva. I nudi narod, kad eto vam po vrh varoši idu Jevrosimo i branci. Silazi sa vranca niko drugi do Jevrosim. Lice mu ljuto ko zimsko jutro. Razmičena je okupljeni narod, pa stade pred mog Gavrila. Vidim, slaviš, častiš narod velikodušno. Nego ne prijavi im da jagnjad od mene ne dobi, no ih eto, oteko kakva kukavica. Gavrilo ni da ga pogleda. Ustaje, proverava pečeno li je janje, pa se vrati na stolicu. Kad majka ćer uda i dade u kuću mužu, ona je i dalje ćer materina, ali je i žena muževa. E tako ti dade meni ovo jagnjad, pa ja njima gazda posta. Ali reko, da se ne zaboravi kojih meni dariva. Niko tebi ništa darivao nije, lopužo! Kako to Jevrosim izgovori, smaknu Gavrilo osmeh sa lica, baci onu travku iz usta, uspravi se i pred Jevrosima. Ni pedalj od njega, no pred njega. Stade i u oči ga pogleda. Puštaš ovce i janjad da pasu gde god žele. Ko da ti je tvojih pašnjaka malo, pa si se osilio da i svaki naš pašnjak pripada tebi. Landra ti stoka gde želi, jer eto, gazda Jevrosimovo je, ko šta sme. Ova dva janjeta nađoh na svom pašnjaku, pa postupi s njima ko da su moja. Sad ti stojiš pred mojom kućom, pazi da i sa tobom tako ne postupim. Bome, dobro Jevrosim ustuknu. Vide da Gavrilo vatru bljuje i zna. Zna da je to čovjek koji za svoji reči stoji. Ali mu ime i ono što jeste ne dade da odstukne, jer je znao da ako to učini, puće bruka nad njegovim imenom. Imam, stekoh i stvorih. Stoka se da izgubiti, no neka stoka čini u neznanju dok druga vrsta stoke ne zna zareda. Stekao si i stvorio. Slušaj me, uštvo nafircana. Ovaj jadni, preplašeni narod možda ne sme, ali ja smem. Zna svak živi da tvoje nije tvoje. Zna svak da si rđaj nečovek. Teraćeš to svoje koliko hoćeš i kako hoćeš, ali veruj mi, nećeš dokle hoćeš. Taj na čijoj krvlju steče lažno ime, pod čijim salašima i pašnjacima širiš svoje ruke, taj je gore u prokletijama sebi srdbu ostavio. Ostavio srbu da je vuci ugreju. Dočekaćeš i ti i svaku s tebe ko stoji. Dočekaće srdbu čopora. Jevrosim sav prebledi. Ruke mu zadrhtaše, a on kao izgubljen. Gleda oko sebe, ko da ga đavli gone. Ne može konja naći ni uzde na njima da se uspe na njega. Jedva se sabra da uzjaše vranca, pa ko bez glave i pameti odjuri na konju. Bez jedne jedine reči. Okupljeni ljudi, baš kao i ja, zbunjeno gleda smo mog oca, ne razumeći ni jedne jedine reči. Kakva srdba, čopori, vukovi, o čemu li priča?
Posle tog događaja, danima se Jevrosim nije mogao vidjeti kako ponosno u kočijama koje vuku najbolji konji šepuri varošicom. Nije ga bilo ni po kafanama da onim umišljenim pogledom posmatra svakog od nas. No sa imanja izlazio nije. Radnici njegovi išli su od kuće do kuće, pozivajući svakog majstora kod gazda Jevrosima na razgovor. Pričalo se da mu svaki potreban da gradi nekakve zidine oko imanja, da nudi 3 puta više dukata svakom ko dođe da radi za njega. Jesu, tuce radnika mu beše oko imanja, seklo, krojilo, pobadalo, zidalo se i pravilo svaki bogovetni dan od jutra do mraka. Takve zidine i građevine ne vide smo nikad. Očaravalo je svojom veličinom, ali ujedno davalo neki jeziv utisak. Počelo se među ljudima šuškati da je Jevrosim uplašen, da se nečeg boji, da se skriva i pravi bedeme, da je suma sišao i da su mu dukati u pamet udarili. Oni koji nisu znali, mislili su da se Gavrila plaši. Ja istine nisam znao, ali znao sam da moj otac nije Jevrosimu bio tolika pretnja. Nečeg drugog, mnogo strašnijeg i opasnijeg od mog oca, njega je plašilo. A malo ko je znao šta to, pa su ljudi nagađali sve i svašta. Zima je načela našu varoš, još prvi snegovi nisu pali, ali se magla gotovo nije dizala. Dani su se skratili, a noći produžile. Sve je manje ljudi bilo na ulicama, no radnici i majstori na Jevrosimovom imanju nisu stajali. Gradili su danonoćno. Magla, studen, mraz i hladan vetar samo su pojačavali sablasan utisak naše varošice. Baš tih dana i mjeseci. Svi su samo nagađali, tračarili, izmišljali, a jedan od retkih koji je pravu istinu znao bio je moj Gavrilo. Dan i posle podne kao i svako drugo pre njega. Ručali smo i zaseli da se, što kaže naš narod, slegne. Pao je prvi mrak. Nije se moglo čuti gotovo ništa s polja, sem radnici kod Jevrosima. Zagledan u prozor ka njegovom imanju, priupitah oca o tome. Šta se dešava sa ovim čovekom? Pa on je smetno suma totalno. Šta će mu tolike zidine? Čega se on plaši? Moj sine, ima se taj čega dobro plašiti. Šta mu reče ti onaj dan, pa se on onako prepade? Čime si ga tako uplašio? Samo sam ga podsjetio na ono što ga sleduje kao nagrada za njegove poduhvate iz mladosti. Zna i on da dolazi vreme da plati svoj, da plati uspjeh i moć. Ne razumem, kako da plati? Pa zar on to nije sve nasledio, pa zatim stekao još više i proširio se? Mislim, nije mi drag, ne znam da li je bilo kome, ali daj gazda, gazda je, da ume, da stvori ume. Još si ti zeleni junače moj, niti je nasledio, niti stekao, nego oteo. A znaš kako naš narod kaže, oteto, prokleto. Ništa te ja ne razumem. Još kakvu si mu ti srdbu i čopor pomenuo, tek mi je to nejasno. Nema ti gore, no kad na tuđoj suzi gradiš sreću. Jevrosimu su ruke do lakata krvave. Ma kojih lakata do ramena? Ta je dušu prodao da bude gde jeste i da mu se pruža to što mu se pruža. Zna smeće ljudsko da će doći vreme kad će morati da vrati oteto. Toga se on boji i ima čega. A čopor? Srdba? O tome će se tek pričati. Razjasnit će se i tebi i svima. Neka vremena, vreme sve razbistri. Tokom zime se ništa neuobičajeno nije desilo. Sem toga da Jevrosim nije odustajao od svojih gradnji. Radovi su završeni tek prvih dana proleća, a njegovo imanje okružile su zidine. Zidine 3 metra visoke i kapija među njima ko da u dvore ulaziš. Kao da je iza zidina i kapija sam kralj i kraljević. Baš u tim trenucima nam se vratio gazda Jevrosim. Bio je umišljeniji no ikad, šepurio se kao nikada pre. Mislim da je u tim momentima
mislio da ga niko taći ne može, da je prvi do Boga. Majstori i radnici koji gradiše sve ono, toliko dukata uzeše da i sami gazde postaše. Pričali su da je Evrosim Bogom dan, da je narodu dao posla, dukate da žive kao nikada nigde. Za našu varoš govorili su da je zlatna, da u njoj živi kakav čovjek Bogom dan, koji svom narodu deli dukate. Da je zidine sazidao da bi narod posla imao. Od umišljenog velikoposjednika on kroz jednu zimu posta živ svetac. Od njega praviše mirotvorca, od mog oca nakazu i ludaka koji mrzi to što nije kao Evrosim, što mu je mrsko gledati njegove pašnjake i manje i livade, što ga ljubomora izjeda, pa mu mrenu na oči navlači, da mu je ratno doba došlo do guše i da od njega stvara zver, zver punu zavisti, mržnje i pohlepe. Evrosim nije više ljude onako nadmeno gledao, no ko lija lukava obilazio domove, nudio pomoć, častio krčmare i krčmarice, slao svoje lekare da bolesnima pomognu, slao svoje radike kada nekom zapne u radu, bilo u šumi, polju ili nečem trećem. Činilo se baš to, da je tu za narod, da pomaže svima, da je nagrada pod kapom nebeskom. A moj otac, njemu vrata počeše da zatvaraju kao nikad do tad. Gde god bi stoku na pijac doveo, iako beše najbolja, niko živ nije hteo ni da je pogleda. Gde vrata otvori da vino popije, vino ne dobi. Kad pozove radnike, ni jedan se ne odazove. Štale nam se puniše, telad, jagnjad, prasići, puni i obori, torovi i štale, jer ni jedno ne uspemo prodati, čak je želeo da deli onima koji nemaju, jer nismo znali šta s njima, ali oni, ni najsiromašniji među nama, kojih je, moram priznati, bilo jako malo, nisu željeli ni da čuju za Gavrilovu pomoć. Kao da se crn gavran nadvio nad našom kućom, pa prokle sve, do nas i nas same. Meni vreme za ženitbu beše, ali ni jedna majka ni otac ne želeše dati ćer za sina, prokletog Gavrila. A moj Gavrilo, on nasmejan po ceo dan. Nasmejani, no ikad. Kao da mu sve u životu ide ko po vodi, a ne ovako, ko po trnju. Čak sam i ja u par navrata pomislio da je možda odustao od svega, da se smeje iz ludosti, iz nemoći i muke. Ali ne, on je zaista bio srećan, ispunjen više no ikad. Oče, nemamo gde više sa stokom. Meni dani idu, a ne mogu se oženiti. I ljudi i devojke beže od mene, koda sam uklet. Čak i pašče na ulici na mene neće da zalaje. Svuda nam vrata zatvaraju i sve najgore govore o nama, a ti? Pa pogledaj se, piješ, pevaš, pevušiš. Pa jesi li ti suma smetnuo? Rekoh ja, još si zelen. Znaš li ti, sinčino moja, da ponosnijeg oca od mene nema? Znaš li da je pred zoru najcrnje? Što sam srećan? Zar nemam razloga za to? Kad činiš zlo, tebe sluge zla ne diraju, no ti daju. Daju ti lažnu sreću i lažnu vrednost. Daju ti ovo zemaljska obilja, jer činiš ono što im je drago. Ali kad ti, Bogu mio si, đavli ti život more, more da odustaneš i da poklekneš. Jer pretnja njima nije onaj ko njima dvori, već je pretnja njima onaj ko uz gospoda stoji. Srećan i kad najjače muke udare. Eto zato, zato sam ti ja srećan i nasmejan. Šta ti meni pokušavaš da kažeš, da je sve ovo što se nama dešava jer ti činiš ono što treba? Zgazio sam vragu na rep, onog dana pred kućom našom, a repova je bilo još. No, vidiš, opasa on zidove oko svog sluge, učini ga lukavim i prevrtljivim. Svi misle da on štiti naroda, ne znaju mučenici da oni štite njega za šaku dukata, za lažan osmeh i toplu reč, da od njih pravi živ bedem
da oni padnu mesto njega kad ta noć dođe, a zna, zna da se čopor sa prokletija skuplja. Čuje zov vuka svako veče, zna da dolaze. Kakvi više vuci čopor, koje crne prokletije? Oče, teraš me da ja pomislim da si sa uma smetnuo. Čopor, čopor onog kojem je sve oteto, onaj kojeg sačuvaše i ostaviše među vucima. Ostaviše da osveti ime i korene, da vrati oteto i prokleto prokletog. Kad se začuju vuci, kad pragovi okrvave i tragovi njihovi ostanu, to je znak da se kraj sprema, da je jutro na pragu. A ti si, čoveče, skroz poblentavio, ne znaš više ni šta govoriš, a kamo li radiš? Ljutit, razočaran, ali pomalo i tužan, zaputio sam se put dedine kuće. Put oca moga oca. Da ga priupitam, da ga zamolim da dođem. Da dozove sina, a mog oca pameti. Da je svrdnuo i da ne zna šta čini. Da mu moramo pomoći, kako znamo i umemo. Deda! Deda! Jesi tu? Deda! Ej, evo me iza u dvorištu. Otkud tebe, Miloše, oko dedino? A šta mi se toliko čudiš? Unuk sam ti, pa došao, nisam neki stranac. Pa kako me posećujete, moram se začuditi. Kad čovjek ostari, ko da ga svi zaborave. A nije, deko, tako. Obišao bi te ja mnogo redovnije nego... Zadesi nas ova muka. Da, znam. Jevrosi mi, Gavrilo. Deda, otac je skroz poblentavio. Sve nam je stalo. Nit možemo zaraditi, ni de otići. Ne mogu se oženiti jer ko će za sina prokretog Gavrila da pođe. A on peva, pije, veseli se ko da nam cveta cveće. Pa sam došao da tražim savjet, pomoć. Ili će sve niz vodu. Dobro, ja znam mog Gavrila. Njega ni onaj prokleti rat nije iz pameti istero, a nagledao se mnogo čega. Pa nije ni to, veruj mi. On sve može biti, samo ne lud. Nisi ga video, pa tako misliš. On ne zna šta govori. Zna. Zna on jako dobro šta govori. I govori istinu. Doće čopor. Stiće prokletnika srdba prokletoga. Srdba čopora. Deda, pa zar i ti o tome? Pa jeste vi svi poludeli? Hajde ti vamo za dedom na pokoju, pa da ti deda sve na tenane objasni. Reci mi, hoš rakije jel vina, šta bi radije? Sipaj šta god, sipaj mi ajde čašu vina, grlo mi suvo. Deda će jednu domaću, da mi grlo sapere. Ajde, uzdravlje, dedino. Govori, deda, pričaj. Taj što zidine kuje oko sebe, taj zbog koga ne možeš pred narod, nerazdvojni ratni drug tvog Gavrila. Molim, Jevrosim i Gavrilo su bili drugovi. Drugovi je mala reč, više pobratimi, nerazdvojni u celoj mladosti. Sve dok sam vrag nije ušao u tog momka, eto danas čoveka. Čekaj, deda, čekaj. Kako je moguće da ja to ne znam? Kako je moguće da mi otac to nikad nije ni pomenuo? Jer ga je stid. Jevrosim je čoveku kog se Gavrilo kleo da boljeg nema. Čovek zbog kojeg je svoju četu ostavio na milost i nemilost, jer je do njih došla informacija da se Jevrosim, teško ranjen i ostavljen, nalazi u šumama. A bio je sve, samo ne to. Niti je ranjen bio, niti ostavljen, već je tragediju rata iskoristio za sopstvene koristi. Iskoristio na najpodmukliji način, da porodici koja je svim vojnicima iz našeg sela slala i šakom i kapom. Porodicu u čijim plodovima rada se danas sladi i šepuri. Čekaj, deda, čekaj.
Jevrosim je slagao da je negde ranjen i tome slično, zatim je šta, tu neku porodicu prevario? Kada se Gavrilo vratio da traži Jevrosima i još dva vojnika, koja nestaše s njim, vojnika iste kuće, njih dvojicu je našao preklane ko janjad, u dubini šume, a Jevrosima nigde. Mislio je da je otet, mučen, svašta mu je kroz glavu prolazilo. Rizikovao je život svoje čete tražeći njega, a on... Šta on? Šta je bilo s njim? Tu dvojicu u šumi koje Gavrilo nađe. To beše Jevrosimovih ruku delo. Vratio se u varoš do zuba naoružan. Znao je da su u varoši ostala samo deca, žene i starci. Da nije imao ko da mu se suprostavi. Na tom imanju koje on danas naziva svoje, živeli su ljudi zbog kojih je ova varoš imala sve, kada niko nije. On, ko najgori ljudski odron, starog Dimitrija, dedu i oca dvojice vojnika iz šume koje Gavrilo u šumi nađe, naterao je da stare hartije potpiše i sve prebaci na njega, na Jevrosima, ili će mu deca kao unuk i sin završiti. Povrgnuo se ostareli Dimitrije. Povrgnuo željama prokletnika i izdajnika. Samo da sačuva živote one jadne dece, ali ne beše njemu malo. Kako je Dimitrije učinio, šta Jevrosimu beše volja, tako on u njega sasu barut. Probuši ga ko staru krpenjaču, tu pred ženom i praunucima mu. Njegova jedva od starosti živa žena, Jadranka, onog starijeg, njoj bližeg, ščepa za revere i zajedno s njim skoči kroz prozor. Ta se žena u tim godinama borila ko vučica. Odakle joj sila i snaga za sve to? Zna Bog sami. Ono dete što osta gore, završi ko otac mu, deda mu i pradeda. Bez milosti, bez sažaljenja i imalo ljudskosti. Presudi mu. Nije Jevrosim uspeo da uprati Jadranku i praunuka joj u naručju. Računao je od zime i studi negde će u šumama pasti. Nemaju gde. Baš tada, dok je ona mučena grabila sneg pod sobom, vukla se ko zna koliko, danima, nedeljama kroz šume, smetove, na nju je naišla desetkovana Gavrilova četa. Znaš svog oca Miloše, znaš da je taj čovek satkan od časti, da mu je obraz, reč, dostojanstvo, sve. Šta misliš njegovog li osjećaja kad ugleda onu staricu sa detetom po onim smetovima? Kad mu reče sve što im se u domu dogodi, šta misliš? Nije mogao sebi da dođe, da prihvati da je taj čovek u kog se kleo, kojem bi život na dlanu dao, u stvari neko ko duše, srca, časti i obraza ne imade. On plvanu ko razjaren bik, kažu da je išao kroz mećave i snegove kao zver, da je grabio korak kao medved i njušio trag kao vuk, da mu se u očima nije moglo naći razuma, već samo besa, besa i gordosti. Čekaj, deda, pa zar nije mogao sa četom do njega? Zar nije mogao rešiti odmah sve? Mislim, koliko se rešiti moglo? Imetak njihov već je pripadao Jevrosimu, a za vreme dok se Gavrilo sa četom probijao do varošice, Jevrosim je oko sebe već prikupio ohole, gramzive i proklete. Obasao i dukatima da ga zaštite, jer je znao da će mu Gavrilo pred kapiju. Pola mu čete ostade pred tom kletom kapijom, a on nije želeo da odstukne, sve dok i sam nije pao. Sećam se, vukli smo ga na prljama nekim po snegu, vukli i skrili u kolibu našu, onu u šumi gore. Buncao je imao vrućicu nedeljama, jedva je jadan i preteko. Zato je ona njega od uvek tako gord. Dobro, kakve veze onda imaju vukovi taj čopor pun srdbe koji otac spominje?
Starica se u varoš nije vratila sa pravnukom. Molila je Gavrila da sa sobom je ne vraća. Da dole u varoši njima života nema. A da ona zna gde će. Da ide čoporu u jazbinu, kako je govorila. Da ide vucima na prag. Da među njima odraste dete čija je ta sudbina kleta. Klela se Gavrilu da zna šta čini. Da će on biti svedok kada se čopor okupi. Kad čopor pun srdbe nadvije se nad nebom naše varošice. Da će zavijanje vukova lomiti se preko obraza časnih i nečasnih. Da će znati i čuti kad taj dan dođe. I da ne krivi sebe, no da ponosan bude što je čovjek kakav jeste. Pa dobro, zar je zaista pomislio da dete može vuk da odgaji? Kakve su to priče i verovanja? Pa u to i najluđi onaj ne veruje. Ko zna mučenica od onog straha šta je sve umislila i šta joj sve pade na pamet? Nije dato svakom da vidi, jer ne može svak ni razumeti. Ko pomisli da smo sami nad ovim božjim svodom, taj il nema pameti il nema mudrosti, nit godina. A ti, maci i zelen, zar misliš, dedino, da smo ti i ja i mi jedini koji se ovdje išta pitamo? Zar misliš da Gospod u svom savršenstvu nije skrio neke tajne od nas da provjeri našu dobrotu, ljudskost i sve one druge stvari? Mladci, da neke stvari shvatiš, ali nažalost shvatit ćeš kad dođe taj dan o kojem Gavrilo priča. Bio sam, malo je reći, zbunjen. Razočaran, oblivala su me čudna osjećanja. Prvo, to što je moj Gavrilo bio pobratim sa Evrosimom. Drugo, što taj nesrećnik napravi, a tek ta priča o kakvom detetu među čoporom. Mislio sam da ljudi samo u svojoj muci traže nadu i u toj nadi veruju nemoguće. Vratio sam se kući. Otac je bio, kao i kakvo ga ostavi, nasmejan, srećan i puno radosti. A ja, zbunjen, pomalo i uplašen, ne znajući šta mi je činiti. Leto je prošlo bez ičega neuobičajenog. Jevrosim je rastao kao voda reke posle dugih kiša. Činio se kao da mu kraja nema, a da će moj Gavrilo skončati u svojoj, kako ja tada mislih, ludosti. Ali je sve počelo da se menja dolaskom te jeseni. Ne sećam se jeseni sa toliko magle, oblaka, gromova i kiša kao tada. Nije bilo dana da ne lije sa nebesa, kao da je neko prosipa po nama. Magla se gotovo nije dizala, a jesen beše ledena kao zima. Sećam se te noći. Vuci su zavijali da se u kostima mogao osjetiti njihov zov. Gore, na proplanku se mogao vidjeti pokoji, kako stoji mirno, gledajući našu varoš. Kanda najavljuje nešto, kanda nekog doziva i opominje. Sviće jutro, a moj Gavrilo ide raspevanino ikada. Na njemu vojnička odora, grudi pune medalja, a on kao da je opet mlad. Oče, šta će ti ta odora, pa rat je davno prošao. Jesi skroz vrdnuo sa pameti? Pao je prvi do sluge prokletoga. Pao ko ni jedan. Pao kao oni kojima uzeše najmilije. Ma ko je pao, kakav prvi? Jutros pred štalom nađoše Miroslava. Raskomadan leži u krvi, a oko njega otisci. Otisci vuči. Taj gad je prvi stajao do prokletog. Taj je najviše dukata uzeo. Taj mu je bio ruka desna od samog početka, a sada je ta ruka odsečena do ramena. Naime, Miroslav, čovjek bez kojeg je Vrosim, mrdao nije. Njega, baš njega su našli, kako i reče moj otac, pred štalom
raskomadanog. Kažu, pokidali ga vuci. Kao branio je stoku, a ni jednu mu i štala nije odneo. Ni jedno napalo. Tih dana nebo nad Varošicom noću nije bilo sivo, ni tamno, no crveno. Crveno i sablasno. Baš kako je moj otac i pominjao da će biti. Zavijanja čopora prelamalo je nebo na pola. Noću svaki prozor zamračen, nema zvuka jednoga. Kafane puste kao i ulice. Nema konja, nit konjanika. Nema psa da zalaje, ni tujutru petla da zakukuriče. Svuda su nalazili ljude, kažu da je u neke domove ulazio kakav čopor, da je taj čopor vodio nekakav demon, da je iza njih stajao sa štapom u ruci. Kad on štapom kucne o zemlju, tako čopor nestane u šume. Da se ljudi nisu mogli sakriti, svak koji je pao, imao je veze sa Jevrosimom. Užasni krici, vučije zavijanje, ledili su krv u žilama svake noći. 6 noći zaredom bilo je isto. Bilo je da se opisati ne da. 6 jutara petao zapevao nije. I prvi put nakon 6. jutra začuo se. Čuvši petla to jutro, pomislio sam da to je to. Ovo nešto što nam se dešava, to prestaje. Ustajem, a moj Gavrilo sedi za stolom. Čisti tanđaru, a pred njim rakija. Šta će ti sad to, čoveče? Pa zar nije dosta ove prokletije žive? Šta je tebi sad na umu? Zapevao jutro spetao konačno. Znači da je kraj, valjda je kraj. Tako je ponosu moj, označio je kraj. Svako posluži prokletom, pao je, ali ostao je još jedan. Jedan zbog kog sve i poče, a njegov red je noćas. Mislio si, otac ti je lud, otac ti više razuma nema. Umišlja stvari i veruje u bajke, u nekakve stvorove. U ratu sam video čuda kakva ljudi nikada za života ne dožive. Tamo gde ljudi padaju ko snoplja zarad naše ljudske gluposti, tamo đavli kolo vode, tamo Gospod brani svoje, tamo dete spoznaš više no bilo gde, tamo dete moje čovek uvidi da život nismo samo mi, da umemo biti nešto najbolje, ali i najgore. Sad je vreme da sačekam gluvo doba, da se ceh plati, da se vrati svaka suza, bol i tren muke. Mnoge stvari i događaji, njih prosto nije moguće u potpunosti dočarati, jer čovjek u neke prosto ne može da poveruje. Ne može ih osjetiti. Čak ni onaj što doživi ponekad nije svestan da se to upravo pred njegovim očima događa. Pusta varoš kao i svake od prethodnih 6 noći. Nebo tmurno i tamno. Kad nas obasja samo grmljavina i munje po nebesima. A ono što beše najčudnije i najjezivije je mesec. Pun mesec stoji iznad Jevrosimove kuće. Stoji i obasjava, ali mesec ne beše one zlatne bojeno crven. Cela varoš tamna ko raka crna, jedino se mogu videti te proklete zidnine oko Jevrosimove kuće. Na njih pada crvena svjetlost sa onog meseca. Meseca koji kanda nešto govori, nagoveštava. Ne čuje se čak ni bas seoski da zalaje. Samo fijuci vetra, grmljavina i neka jeza što pod kožu ulazi. Kuće tamne, kanda niko u njima ne živi. Iščekivali smo nešto. Osjetilo se u vazduhu, a onda puče grom, prelomi onu jezivu tišinu. A moj otac samo se blago nasmiješi i reče: počelo je. On ustade sa stolice i krenu ka vratima kuće. Gde ćeš, jesi poblentavio, vidiš da napolju nema žive duše.
Čega ja da se plašim? Ti, moj jedinče, ti i dalje ne veruješ. On otvori vrata, ja polako za njim. Virim ko miši štale. On gleda levo od sebe i namešta odor u vojnu. Zateže kao da pred kralja ide. Al nama u susret ne ide kralj. No vuci. Ceo čopor jedan za drugim. Svaki od njih siv ko pepeo, a pogled im ledeni. Tek na posljedku ide jedan. Crni od one noći. Gavrilo gleda pravo u njih. Kao da ih razume, kao da ih poznaje. Oni ko da zvuka nemaju, kao da lebde nad zemljicom. Onaj crven mjesec čeljustim što viriše obasjava. Prolaze pored nas, a u meni strah koji me kameni. Nemam ni glasa, ni osjećaja da telo imam. Kao da sam tu samo pogledom, kao da telo svoje nemam. Prolaze kraj nas, a svaki od njih gleda Gavrila pravo u oči. Kao da ga pozdravlja. Sve hoću da ga da zovem, da ga povučem u kuću, ali rekoh vam, moje telo ne beše moje. Prođoše našu kuću i idu pravo pred Jevrosimovu kapiju. Tamo on ima destražare, ali od njih te noći ni jednog na vidiku, niti im zvuka beše. Stigoše vuci pred zidine i pred njima stoje kao da čekaju nešto ili nekog. Tad, sa samog ulaza u varoš, tamo do proplanka i šume, ukaza se silueta čoveka koju munje obasjaše. Stoji čovek, a štap mu u ruci. On onim štapom od zemlju udari. Kako udari, tako vuci skočiše na zidine. Tako nebo puče i kao arlauci iza zida onoga. Čuju se zvuci i krici neopisivi. Čuje se zapomaganje, urlanje, lomljenje. Puca nebo od gromova. Puca u grudima od onih arlauka. Ja pored oca stojim, a on pogleda mirnog u očima mu suze. Oči mu u njima plutaju. Steže pesnice i gleda ka seni onog čoveka. Trena se jednog kad zidinama okrenuo nije. Ne sjećam se koliko sve to traja, ali sjećam se da se zelena vrata, ona velika, gvozdena otvoriše. Da iz njih izbija arlauk, a zatim i oni vuci. Oni idu u našem pravcu. Kanda se nazad vraćaju. Kako nam se oni približavaše, tako ja pokuša na vrata u kuću da uđem. Ali ona, ko da ih neko zakovao, ni da maknu. Tad me Gavrilo uhvati za ruku i samo povuče do sebe. Vuci idu, s čeljusti crvena tečnost lije. Lije im skroz do kandži. Oni sivi postadoše crveni. Onaj najcrnji, što zadnji hodi za njima, on ide opet posljednji. Ide, ali za sobom vuče nešto. Vuče čoveka. Vuče Jevrosima. On zapomaže, plače, kuka, ječi, ali jednoga zvuka ljudskog sem njegovog ne beše. Dovukoše ga skroz pred našu kuću, pred Gavrilove noge, a on je Jevrosim bled ko da života u njemu nema. Oči iskolačio, a od arla ukanja ni glasa nema. Samo rukom grabi ka Gavrilu, ko da njega moli za pomoć, ko da traži život na ivici kraja. Moj Gavrilo ko da za straha ne zna. On kleknu pred vukove, pred Jevrosima kleknu, pa ga prekrsti i reče: neka ti Gospod oprosti kad mi ne možemo. Kako on to reče, tako grom udari. Udari grom, a za njim je ona sena, onaj neko gore, nad varoši, svojim štapom od zemlju udari. Kako to uradi, tako se vrata naše kuće otvoriše, mene otac za ruku pa unutra, a za nama vrata i zatvori. Napolju kiša lije, gromovi,
režanje i kidanja zatim marlau. I totalna tišina. Kao da je sve stalo u jednu sekundu. Gotovo je. Prokletog je proklelo. Ja ne znam ni gde sam, ni šta sam video, ni da li je istina ono što sam video, gde živim, šta je sve ovo, kako je išta moguće. Šta sam upravo video, tresem se, a leden znoj me obliva, ne mogu sebi doći, ne mogu razum svoj dozvati. Polako, sine, mili, smiri svoju dušu. Znaš, svetlost ima svoje plodove, oni su sreća, smeh, radost i boje, ali ima ih i tmina. Oni su muka, jauci i bol. Upoznao si parče te tmine, neka ti je lekcija za života. Ko s đavolom tikve sadi, tikava se najesti neće. Nemaš se ti čega bojati, u tebe srce čisto, a obraz i ruke ukaljane nisu. On je završio onako kako je sve i počeo. Ne znam kako zaspah tu noć. Ne znam ništa jer bio sam izgubljen. Sećam se tog jutra i svog oca pred kućom. Oko njega se narod skupio te mu nekakve darove nose. Izvinjavaju se, govore kako su bili slepi i glupi. Kako ih je sve prevario, onaj najgori. A on grli jednog po jednog i deli stoku. Deli svu našu stoku bez da dukata traži. Ja gledam i ne verujem kako se sve okrenulo. Kako su me ugledali, tako su i mene počeli grliti. Da im oprostim što ljagu bacaše na moju mladost. Mada iskreno, ja je ništa ni zamerio nisam. Nisam čovek koji ume lako da zameri bilo kome. Nije im otac ništa tražio, sem da o ovome ne zbore i da zajedno s njim one zidine do temelja poruše. Da onu stoku i krda, sve što tamo beše, raspodele svima jednako. A na tom mestu ostala je samo kuća. Tačnije zidine kuće u kojoj nastradaše oni ljudi. Ono dete i gde sve ovo i poče. Ostade ona, da je vreme jede. Da je trave zarastaju, a kiše i snegovi lome deo po deo. Da ostane kao urušeni spomenik nad zlim sudbinama i pakostima ljudskim. Da stoji i podsjeća šta sve čovjek može da učini kad ga zloba, pohlepa i glad za tuđim obuzmu.